Joj, nosioc, joj, nosioc. Ma jesam. Dobar dan. To je samo jedna stvar. Ja hoću samo na lokalne izbore da izaći. Neću puniti za republičke izbore. Hvala. Prijatno. Ne, završili ste. Dobar dan. Dobar dan svima. Zdravlje, poštovanje. Dobro. Na paravanima je. Gore. Sve puno gore. Ajde, stavi masku. Evo materijal, pišite. 3624, izvolite. A dokupi upisani. Imamo pogled, jel? Kako ste podali? Dobar dan. Dobar dan. Hvala. Prijatno.